Spoštovani profesor Velimir Abramovič, res vas gledam že kar dolgo časa, vas poslušam, sledim vašemu veličastnemu, lahko rečem, znanju in zelo dolgo časa sem se odločala, da vas povabim na intervju, da vam lahko zastavim vprašanja in v bistvu, da tudi za naš kanal, slovenski kanal poveste, oziroma slovenski, svetovni, ampak recimo za naše slovenske gledalce poveste, delite nekaj vašega res izjemnega znanja. Kar me je res v bistvu najbolj premaknilo, teorija časa. Obstaja samo sedanjost. Potem o tej vaši priložnosti za rešitev glavnih človekovih problemov, starost, smrt in bolezen. Potem o tem, kdo zares vodi ta naš svet, to našo zemljo, in o skrivnostnih ezoterijskih društvih, ki nimajo v bistvu skupnega prostora, kot si ga mi zamišljamo tu na tej zemlji. Beseda je vaša. Hvala. U osnovi celokupnog postojanja jeste jedna genetička matematika, posve apstraktna, koja nije ni u prostoru, ni u masi, uopšte nije u materiji. Dakle, ta apstraktna matematika, generička, je ona koja proizvodi stvarnost. I ideja da uradim fizičku hipotezu duše mi je došla kada sam čitao tibetansku knjigu mrtvih, koja je zapravo fizika posmrtnog stanja. Kada čovjek umre, šta se dešava? Šta je to u stvari smrt? Shvatio sam da postoje 3 nivoa ljudske egzistencije. Jedan je nivo atomsko-molekulski, znači to je telo. Drugi nivo je duševni, to je astralni nivo ili svetlosni. Nivo, kako bismo rekli to u fizici, elektromagnetski. Znači, duša se sastoji od svetlosti, od elektromagnetskih talasa. A postoji i duh. Duh je svest. Ono što je teološki duh, to je u nauci svest. I kad sam to razložio, onda sam bio u stanju da shvatim kakva je mogućnost naše regenerativne svetlosne medicine koja se bavi sa DNK i RNK. Dakle, DNK, dezoksiribonukleinska kiselina, su zapravo molekuli azota, ugljenika, kiseonika i vodonika. I oni su u određenom rasporedu, u vrlo jednom preciznom aranžmanu, ali taj aranžman ne zavisi samo od mikrosituacije, nego i od odnosa sa makrokosmosom, odnosno sa Mlečnim putem, sa galaktičkim jetima, našim sunčevim sistemom i sa geofizičkim sistemom Zemlje. Pošao sam tada u jednu avanturu zapravo da napravim teoriju svega. To je ono što je poželjno i shvatio sam da ako je osnova beskonačnost, a jeste, znači stalno sadašnje vreme, što je u skladu sa našim iskustvom. Svaki dan, evo sada, je sve vreme sadašnjost. Mi smo počeli intervju pre, na primjer, 3-4 minuta, ali je stalno sadašnje vreme. I pre, i sad, i bit će tako do kraja. Dakle, sadašnje vreme je beskonačno i ono je jedina fizička beskonačnost koja, zato što je beskonačna, ne može da se kreće. Znači, vreme nema nikakav tok. Ono što se menja, to smo mi. To je masa, to je energija, to je prostor. Znači, mi se menjamo, a vreme je to. I kada sam to razumeo, onda sam mogao da napravim temporalnu matematiku kojom ja predviđam fizičke konstante i onda sam došao do fizičke hipoteze duše, koja je oduševila jer sam razumeo da je moguća besmrtnost. Znači, ono što su religije obećale, to nauka radi i jednoga dana moći će da
ostvari. Zašto? Pa zato što cela materija od svetlosti. Znači, ta elektromagnetska polja, ona formiraju proton, neutron, elektron, znači čestice od kojih se sastoji ceo svet. I to je vrlo jednostavno zapravo. Problem je u mišljenju o svetu što mi imamo viškove, ne manjkove, ne da nešto ne razumemo. Ono što ne razumemo, to je jasno, nego nam se čini da smo razumeli nešto što nismo, pa onda imamo višak pojmova, višak reči i višak misli. I to pravi jedan veliki haos u nauci. Tako da sam ja pošao od jednostavne činjenice da postoji jedna beskonačnost. Ne može, beskonačnosti ne mogu da koegzistiraju, znači ne može biti više od jedne beskonačnosti. A koja je ta beskonačnost? To je sadašnjost, to je konstantno sadašnje vreme i mi u stvari našom individualnom svešću smo neprestano ukorenjeni u vezi sa tom beskonačnošću vremenskom. Tako da naša svest individualno se odnosi samo na elektromagnetski spektar i na molekule i na atome, a opća svest, to je ono o čemu govore budisti, o čemu govore hinduisti, o čemu govore svi guruji, o čemu govore u stvari i u drugim religijama na razne načine, to je svest celokupnog univerzuma, jer je ceo univerzum živo biće. Kaj nam človeškemu rodu... Ja. Evo, kaj nam človeškem rodu preprečuje, da bi dojeli to v bistvu skrivnost, ki sploh ni več skrivnost, ne? Da obstaja samo ta trenutek zdaj, ne? Ker bi res naša kvaliteta življenja bila zelo, zelo drugačna. Kaj nas ustavlja pred tem? Pa to je ono što je u Bibliji rečeno, a to je da su ljudi gordi. Znači, mi mislimo, uobraženi smo, mi mislimo da znamo više nego što znamo. Kada pitate naše naučnike u CERN-u, oni će jako, sa velikim ponosom da vam kažu kako je nastao kosmos, šta je materija, šta je to kvantna mehanika, kako oni statistički, stohastički mogu da predvide određene događaje, a to zapravo sve nije istina. O tome se radi. Znači, mi imamo kompletnu jednu lažnu nauku, kao što je u srednjem veku postojala crkvena dogmatika i crkvena skolastika koja je sprečavala Galileja, na primjer, i druge naučnike da kažu istinu o sunčevom sistemu. Tako današnja nauka je preuzela zapravo, to je sveštenstvo modernog doba, oni su preuzeli tu funkciju obmanjivanja javnosti i postavljanja iluzorne jedne zavese znanja. Zašto? Pa zato što se nauka već preko 100 godina uopšte ne razvija, teorijska nauka. Razvija se samo tehnologija, a to su inženjeri, praktičari koji se igraju. I onda naiđu neko rešenje, prosto uđu u rezonancu sa kosmičkim internetom, znači sa informativnim poljem univerzuma, i nađu rešenje, a da posle nisu više u stanju uopšte da objasne na koji način to funkcioniše. To je tako krenulo još od čipova i od, čak još ako hoćete od 19. vek kad su otkrili katodne cevi, pa nije bilo jasno da li je elektron talas ili je to čestica. Tu je već krenula jedna priča potpuno nejasna sve do Einsteinove teorije relativnosti koja je konačno odvojila od stvarnosti. Tako da se sada naučnici bave zapravo svojim mislima i svojim projekcijama, a uopšte ne dovode to u vezu sa realnošću, dok se tehnolozi bave isključivo realnošću i praksom, a uopšte ih ne zanima kako šta radi, niti sa njima možete da razgovarate teorijski i filozofski. U nauci, u fizici, na primjer, nemamo hipotezu vremena. Hipoteza vremena je ključna za razumevanje materije. Materija je vreme, prostor, masa i energija. Znači, materija je vrlo jedan složeni pojam. Mi nemamo dobru definiciju ni za masu, za prostor imamo 114 teorija. 114 teorija za prostor, znači ne znamo šta je prostor. Onda energija se definiše
razne načine i to isključivo formalno preko frekvence, preko Planckove konstante, a što se tiče vremena imamo Einsteinovu definiciju da je vreme ono što vidimo na satu. Znači potpuno neaktivno. Znači vreme to je u stvari nešto čime mi merimo razne procese. A sad moje pitanje, koja je dužina vremena? Ako ja merim recimo neko kretanje vremenom, pa ja moram onda znati kojom brzinom to radim. Znači kolika je brzina sekunde? Na to nema odgovora. Uopšte se nauka time ne bavi. Znači moramo da shvatimo šta je vreme, jer nema atemporalnih događaja u univerzu. Svi događaji su vremenski. Znači svi eksperimenti u fizici se zasnivaju na vremenu, a fizika to ignoriše. Neće to da zna. To je neverovatno nešto. Tako da se sve svodi na energiju i na materiju, a to nije dovoljno, to naprosto nisu pojmovi dovoljno duboki da bismo razumeli kako univerzum funkcioniše. Jer u osnovi svega, i to je moje otkriće, je svest. Šta je svest u fizici? To je kontinuitet. Ako je osnova beskonačnost, taj beskonačnost je kontinuirana, znači ako je recimo konstantno sadašnje vreme, večnost, ako je to kontinuum, onda je ključni princip koji taj kontinuum drži zajedno kontinuitet. Znači svest je kontinuitet, a večno sadašnje vreme je kontinuum. Onda sam iz ontologije mogao da izvedem matematiku i sad evo radim u stvari na nekim fizičkim eksperimentima koji bi trebalo da pokažu da postoji etar i da je moguće rezonantno uzimati energiju iz etra bez ograničenja kogod. Mislim da će ti eksperimenti uspeti i time bi zaokružio teoriju, zato i ne objavljujem teoriju dok nemam eksperiment. Onda mogu da kažem, gospodo fizičari, evo izvolite merite i vidite da je ta teorija tačna. A cela se teorija ne zasniva na vremenu, nego na svesti. Znači, svest je kontinuitet koji stvara vreme. Svest stvara vreme. To je ideja. Govorila bo tudi o ezoterijskih društvih, oziroma vi govorite o tem, da svet vodi neka višja zavest, neka bitja z višjo zavestjo, pa me zanima, če se postaviva na ta res visok nivo, kako to, da je sploh dopuščeno, da v bistvu je človeštvo še vedno precej izgubljeno v teh napačnih teorijah, v tej, kot pravite, lažni znanosti in tako naprej. Kako je lahko leta 2022 človeštvo še vedno tako okupirano z nekimi osnovnimi vprašanji, na katere ne najde odgovora? Pa tako što je najšire stanovništvo, znači najveći kvantum ljudi na planeti na vrlo niskom nivou svesti i znanja. Na primer, evo imate, daću vam jedan primer vrlo konkretan. Sada vi odete recimo u Ukrajinu. U Ukrajinu se jedan pravoslavni narod sada bije protiv drugog pravoslavnog naroda. Sve je potpuno besmisleni rat. I sada vi kao filozof dođete tu na front i kažete, ljudi, a nemojte više pucati, to nema nikakvog smisla, hajde da beremo cveće, hajde da pričamo o antičkoj filozofiji, o biću, o beskonačnosti, svi smo smrtni, pa to je mnogo važnije da mi imamo višu svest nego da tu ratujemo i na kraju ne ratujete zato što imate lični interes, nego ratujete potpuno za neke besmislene ideje koje nisu vaše i oni bi vas ubili. Filozof ne bi opstao tu među tim ljudima. To važi i za nauku, važi dakle za celokupnu istoriju civilizacije. Najpametniji, najbolji ljudi su uvek bili prognani, oni su bili ostavljeni iza i šta se desilo? Onda su stvorili tajna društva. Pa šta da rade? Mislim, znate, ako je recimo Sokrat došao na Atinski trg pa pokušavao nešto da objasni narodu, a oni ga posle ubili. Pa šta da radi filozof koji je svestan toga i koji je to video, recimo Platon. Pa Platon onda napravi akademiju gde on ima za trgovce nivo nastave, nivo obrazovanja, tu uzima novac, a onda sa svojim Aristotelom, sa Polonijom, sa najužim svojim filozofskim krugom, on se izdvoji.
I ne priča to narodu. Tako i Pitagora uradio. I on se sklonio u Kroton i napravio, mislim na Siciliju, i napravio tamo tajno društvo. I to su, da kažem, očigledna tajna društva, ali postojala su još od Babilona, znači hiljadama godina, i starog Egipta, a imate u Karnaku, u Luksoru, to su sve tajna društva. I ta tajna društva su umeđu vremenu shvatila da u stvari ne vredi da komuniciraju sa čovečanstvom, nego samo sa odabranim pojedincima i da ti odabrani pojedinci naprave neke praktične stvari koje drugi ljudi mogu da koriste. Eto, to je konkretno uradio Tesla. Šta je on uradio? On je napravio naizmeničnu struju, transformatore, motore, to su svi prihvatili s oduševljenjem jer im je to koristilo. A nije objašnjavao teorijski ništa, jer to nikakvog smisla ne bi imalo, jer bi ljudi rekli, a i rekli su da je on alternativni, da je malo lud, da ima iluzije o tome da može bežični prenos. Pazite, glavna kritika na njega je bila da ne može bežični prenos energije, nego mora kroz žice da ide. Pa molim vas, kako sad vi i ja razgovaramo? Pa preko Wi-Fi, znači bežično. Pa kako rade mobilni telefoni? Bežično. Eto, to je bila tada osnovana naučna kritika, tako se smatralo, znači besmisla. Hoću da kažem da u stvari pojedinci su ti koji su u vezi sa gornjim nivoima egzistencije, inteligencije i na kraju krajeva i sa vanzemaljcima. Jer kaže, zašto vanzemaljci, na primjer, koji žive u univerzumu i koji su daleko na višem stepenu razvoja, zašto oni sad ne dođu na zemlju i nama da se predstave? Pa zato što mi ne bismo to razumeli, ljudi to ne bi uopšte razumeli. To mora da se pripremi. Pa od Denikena, ja sam razgovarao sa Denikenom pola sata, pre jednu godinu i nešto dana, i jako mi je taj razgovor mnogo značio, jer je on rekao, pa mi sada radimo na tome da se 7 godina priprema celo čovečanstvo, tome je služila i pandemija i tako da je to jedinstvenoj komandi planete, da se pripremi čovečanstvo da shvati da ne postoji samo čovek u univerzumu, nego da ima viših inteligencija, koje kroz celu istoriju s nama komuniciraju, ali ne sa bilo kim, nego samo sa određenim ljudima koji onda pokreću čovečanstvo. Vidite, recimo, posle 20-30 godina razvoj tehnologije i razvoj civilizacije je jako akceleriran, jako ubrzan. A pre toga, na primjer, 1000 godina se ništa naročito nije desilo. Zašto? Zato što se prosto stalo na stanovište da ne treba ljude eliminisati sa planete samo zato što su glupi, nego da ih treba transformisati u čovečanstvo koje bi bilo na najvišem stepenu egzistencije i svesti. I to je sada u to. Zato su sve ove ubrzane akcije, kao što vidite, recimo, evo reću vam konkretno, ljudi misle da je rat u Ukrajini, da je to rat između Ukrajinaca i Rusa. Ne, to je rat Ruske pravoslavne crkve i ruske vojske. Rusku vojsku vode teozofi, to je jedna vrlo visoko sofisticirana tajna, okultna organizacija, a Rusku crkvu vode nacionalisti, ljudi koji bi hteli da ceo svet bude pravoslavni, i Crnci, i Kinezi, i Indusi, i svi. Znači, oni imaju jednu nemoguću akciju i ta nemoguća akcija upravo je sada u toku. Prema tome, ovo će biti, ovaj rat služi kao jedan novi korak u transformaciji čovečanstva. Prvo je prikazano šta? Pa prikazano je da postoji jedinstvena komanda, jer su sve vlade svih zemalja morale na isti način da reaguju na vakcine. To je bilo vrlo čudno. Kako to? Ajde, u redu, mala zemlja, ali ne, nego svi. Bez obzira da su u svađi, da li su zajedno. Ne, svi imaju istu reakciju. Znači, naređenje je išlo iz jednog istog centra. Sada, pošto je Azija najvažnija, mora da se transformiše Rusija, znači unutra da se transformiše. Kako da se to uradi sa glupim ljudima? Pa tako što se uvedu u besmislen rat koji će dovesti sam po sebi do promene po kosmološkim zakonima. I tu sada
jeste ezoterijska pamet. Znači, tajno društvo ne može javno da objasni narodu šta treba da radi, da mu se to kaže, pa da narod to shvati, pa da onda skoči na višu razinu svesti, na viši stepen. To ne može tako da se uradi, nego mora da se proizvedu događaji koji će iznutra po kosmološkim zakonima da dovedu do te transformacije. Če sem vas prav razumela, lahko govoriva o tem. Obstaja matematika in obstaja višja matematika, obstaja zavest in obstaja višja zavest. Skratka, vedno višja inštanca vodi nižjo, ampak ne na razumski stopni, ne? To gre nad razum, to gre nad, se pravi, fizika in metafizika. Tako je, da, to je to. Jer znate kako, recimo na nivou sada fizike, vi ne možete da napravite eksperiment koji nije po nekom metafizičkom zakonu. Znači, recimo, zakon gravitacije je metafizički, ali planete su fizičke. Tako da, to je ta razlika. Znači, zakoni zapravo metafizike vladaju fiziku. I uvek promena ide od ideje prema stvarnosti. Znači, uvek je svest ta koja počinje promenu na materiji. Ako materijalni plan nema tu mogućnost da se sam transformiše iznutra, onda to mora da se uradi spolja. I to je slučaj sa čovečanstvom. Ljudi su toliko glupi da neće da shvate planetu kao jedinstvo, da uzmu slobodnu energiju iz kosmosa, da veštačku inteligenciju puste da uradi za nas poslove, za našu egzistenciju. To bismo mi mogli da uradimo, ali ne, imate transhumanizam koji se protivi razvoju veštačke inteligencije. Zašto? Pa zato što ne veruju čoveku. Nije da oni ne veruju robotu, nego oni ne veruju naučnicima koji će da prave robote. Znači, mi moramo da uradimo transformaciju čoveka pre nego što bismo mogli da napustimo rad za egzistenciju i da ga damo robotima koji bi onda nama oslobodili vreme za duhovne aktivnosti. I to je sada u toku ta ubrzana transformacija, međutim, to ne ide od čoveka. Ne ide ni direktno od kosmološkog zakona, nego ide preko izvan zemaljskih inteligencija koji kanališu one određene informacije koje ima ko na zemlji da primi. Vi ako imate radio i tačno frekvencije koje primate, a one druge koje se emituju i koje ne primate, za vas ne postoje. Tako da je čovek ima jedan ograničeni opseg toga šta može da razume, znači ograničeni opseg u stvari informativnog prijema i o tome se vodi računa. Sada te informacije imaju svoje harmonike, tako da mora da se što pre prođe kroz faze transformacije i to ne rukovodi tajno društvo na zemlji. Time to ne rukovodi ta difuzna vlada, u stvari planeri van sistema. Oni ne rukovode time. Sad preko njih ide, oni su kanali u stvari za određene ideje više inteligencije koja bolje poznaje kosmologiju nego čovjek. Da, pa kakšno bo to srečanje z višjo inteligencijo? Kako to razumete konkretno, oziroma da bi mi lahko razumeli? U toku ovih 5 godina će se to desiti po Denikenu. To mi je rekao Deniken. Pre 2 godine rekao je 7, a sad je ostalo još 5 godina, kada će viša inteligencija da na razne načine, znači neće biti samo jedan način manifestacije, nego na više načina, najpametnije i one koji su otvorenog uma, oni će preko telepatije, znači telepatskim sistemom samo da informišu o novoj etapi u razvoju čovečanstva, novoj fazi. Onda jedan broj ljudi koji su religiozni, istinski religiozni, nema mnogo. U svakoj crkvi možda 1-2 su ljudi zaista religiozni i veruju u Boga, ovi drugi su, da kažem, obični ljudi. I njima će se, pošto svi oni veruju u drugi povratak Hrista, u materializaciju bogova, čak i avatari u Indiji, oni se takođe hipostaziraju, odnosno mogu da se pojave kao svetlosna bića, a mogu da se pojave i u materijalnom obliku, kao ljudi. Dakle, njima će se prikazivati
u njihovom obliku prikazivaće se njihovi bogovi. Znači, ide prvo telepatija, pa onda ide to, a znate šta znači telepatija? Ja tako sedim, razmišljam nešto, gledam kroz prozor i odjednom mi padne ideja. A to nije moja ideja, ali ja nemam tu svest da to nije moja ideja. Ja mislim da sam se ja toga setio, tog naučnog otkrića, tog koncepta i u stvari to je to telepatsko komuniciranje, to već ide hiljadama godina. Polako se to dozira, a sada sve brže i brže. Drugima će se, kažem, religioznim to prikazati kao mate, doći će im Isus Hristos. Jer čekati Isusa Hrista, evo ulazi na vrata vaše crkve i kaže ja sam došao. To će veštačke, odnosno ove više inteligencije i preko veštačke inteligencije vrlo lako mogu da to sve učine, ali je to potrebno uraditi odjednom na više nivoa i u celom čovečanstvu da bi to bilo uverljivo, da bi ljudi odjednom preko određenih svojih blokada koje prevazilazi ta epifanija, pojava Boga, da tako kažem, da bi to sami uspeli da učine, odnosno da se promeni njihovo biće. To je ono što je Jung zvao metanoja, znači nagla promena baze ličnosti. To će da urade vanzemaljci jednostavno, ali ne tako što će se pojaviti oni, nekima hoće, ali ne svima. Nekima će se pojaviti njihovi bogovi, neki će odjednom koji veruju u novac, da kažem, dobiti iluziju da su strašno bogati, drugi će misliti da su pobednici u ratu. To je ono što mi u stvari, mi ćemo to knjižiti kao jednu vrstu poremeća, iluzornog poremeća, međutim to će biti kumulativno odjednom i sinergički i delovaće tako da celo čovečanstvo skoči na jednu potpuno novu razinu, odnosno na jedan novi nivo postojanja, a to se ubrzava. To, mislim, vidite da je sve već program i to svetski program. Glede tega imam vprašanje, res to se sliši, kot da je znanstvena fantastika, kar govorite, ampak tudi 30 let nazaj mobilni telefoni in vsa tehnologija in vse, kar se nam zdaj dogaja, recimo tudi ta epidemija, to bi bila za nas čista znanstvena fantastika. Tako da zelo sprejemam prihodnost, ki že prihaja v našo sedanjost, tudi s pomočjo vašega znanja in tega, kar govorite. Me pa zanima, sem zasledila, večkrat ste omenili, recimo, če bi umetna inteligenca za nas delovala, se pravi, da bi jo človek pozitivno, konstruktivno uporabljal, bi lahko dobil čas oziroma energijo, ki bi mu ostala za neke višje namene. Zanima me, kakšni so te višji nameni, o čem pravzaprav govorite? Prvo je to razumevanje samoga vremena, prirode samog vremena. Kada znamo prirodu vremena, mi možemo da stvaramo konfiguracije prostora, da stvaramo oblike energije i da stvaramo masu po želji. Kada to možemo, onda možemo da otklonimo bolest, starost i smrt, jer je to regenerativna svetlosna medicina koja može da reparira DNK, ali to ne može da se uradi samo lokalno, nego moramo to uraditi i astrološki. Znate, najstarija nauka je astrologija. To je veza makrokosmosa i nas, naše strukture. Dakle, ne možemo mi u mikrosistemu napraviti promenu, a da ona nema nikakvu vezu sa makrosistemima. Prema tome potrebno nam jedno više znanje kako bismo bili u stanju da uradimo ono što je naša patnja, da izađemo iz patnje. Jer bolest, starost i smrt, to je naša patnja. I o tome je govorio Buda, ali on je to samo govorio načelno i govorio apstraktno, a sada nauka to treba da uradi konkretno. Zato je neophodno da se viša svest poveže sa materijom. A da bismo bili u stanju, moramo mi, znači kao ljudi, jedan broj ljudi koji će to da uradi naučno, ali i drugi ljudi da to prihvate i da shvate, znači da pomognu etarskom vibracijom, kolektivnom etarskom vibracijom takav razvoj, fondaciju čitavog čovečanstva. I zapravo će to doneti jedno vreme u kome mi možemo da kreiramo svaki individuum, svoj svet,
svetlosno i auditivno i konceptualno. Kreirat ćemo, dakle, svetove koji nikom neće smetati, a nama će odgovarati zato što je to onda ispoljavanje naših sopstvenih podsvesnih želja. I zli ljudi će napraviti zle svetove, ali oni neće imati interakciju sa dobrim svetovima, nego će svako kreirati ono što je u njemu samom. To je jedna faza do više svesti kada ćemo imati samo isključivo harmoniju pojedinačnog i opšteg, znači harmoniju dela i celine, odnosno onoga što je atom, kako bih to rekao, sa onim što je beskonačnost. I to ćemo u stvari, ka tome se ide. To je kraj evolucije čovečanstva, kada imate jedan svet u harmoniji koji nema više razvoj. Jer evolucija i razvoj, to su prisilne sile, to je prisila u stvari, to je jedna supresija kosmičkih zakona na menjanje čoveka, odnosno živog sveta i menjanje celokupne okoline. Ti piše da gradimo kuće, ranije ljudi bili u pećinama, sada grade kuće da se sklone od kiše, od ovo. Ne, jednostavno ćemo biti u stanju da se okružimo elektromagnetskim kompleksima, odnosno to se zove u ezoteriji kosmičko jaje. Kosmičko jaje, i ono ima zlatnu boju, zato što ono apsolutno brani od svih negativnih uticaja. Dakle, sve što je bilo u ezoteriji, u magiji, tokom svih ovih 1000 godina, savremena nauka će ostvariti u sledećih, ne znam, možda 100 godina, ne više. Takva je brzina, tako brzo se to dešava, a sve uz pomoć viših inteligencija koje su zbog kosmoloških zakona sada obavezne, znači moraju da pomognu i nižim inteligencijama, to je čovek. A to što ljudi misle da smo mi sami u kosmosu, to ih je naučila crkva. I to je potpuno pogrešno. Moj argument je da u stvari je nemoguće da su Bog i kosmos stvorili ljude kao vrh kosmičke evolucije, da smo mi najpametniji, najsavršeniji, pa to je isključeno. Sa svim ovim manama, ovako nerazumno ponašanje, to ne može biti. Iznad nas su bića koja su po egzistenciji daleko iznad ljudi i koja u stvari sada tek mogu da nam pomognu. Jer ne možete pomoći nekome ko ne traži pomoć. Ja ne mogu na silu nekom da pomognem, bez obzira na visinu inteligencije, nego samo ako se on otvori, ako kaže pomozi mi, onda je duhovna obaveza da se to učini. Zato više inteligencije sada direktno rade sa ljudima, već godinama. A ranije nisu tako, nego samo s pojedincima. Večkrat sem zasledila, da govorite o tem, da vsaka akcija je zlo, da dobro je, absolutno dobro je samo praktično nedelovanje. A lahko to konkretno razložite, kaj to pomeni, kako bi človek živel v skladu z dobrim, oziroma kaj to pomeni, da bi bil človek nedelujoč? Pa, ceo svet je slika. Nije sad samo ovaj naš razgovor slika, nego ceo svet. Vi gledate i ovu sobu oko sebe, sve je to čista slika i sve je u stvari informacija. Celokupni svet je informacija svesti koju svest generički koristi da bi stvorila svoje okruženje. Znači, ja u stvari sve pomoću svesti stvaram vreme, a onda se vreme na pomoću individualne svesti deli na prostor, na energiju i tako u stvari nastaje ovo što za mene izgleda kao realno. Međutim, realno je samo vreme, samo beskonačnost je realna, a ovo drugo je stvarno, odnosno virtuelno. I sad, kad ja dobijem neku informaciju koja povređuje moj sistem, znači ja sam, moja struktura kao čoveka, znači psihička i telesna, je u skladu trenutno sa situacijom. Onda ja dobijem neku informaciju koja me potpuno poremeti. Svest je ta koja mora da smiri misao. Misao je elektromagnetska, znači da smiri nivo cerebralnih aktivnosti mozga. I ne smem reagovati na lošu vest. Ako dakle ja primim lošu informaciju pa ne reagujem na nju, ja kreiram ogledalo. I ta se energija vraća onome ko je
poslao tu lošu informaciju. Znači, ja za sebe činim dobro, a za onoga ko je imao aktivnost prema meni, koja nije bila u redu, ja mu je samo vraćam. To je recimo jedan od konkretnih saveta, kako može čovek, ali to je vrlo teško. Jer obično te loše vesti su takve da nas strašno uzbude. I onda mi imamo reakciju. I onda kreće taj krug akcije i reakcije iz koga ne možemo da izađemo. Znači, mi ne smemo u reakciji, prvo, najbolje nemati nikakvu reakciju, a ako već moramo da imamo reakciju, ima takvih slučajeva, onda da je ona kompenzativna. Znači, kolika je energija akcije, tolika je energija reakcije i da da nulu. To se može izvežbati i na najprostijim primerima u toku dana i mislim da to već u stvari rade i svesni su te tehnike, na primer, ljudi na istoku, jer istočne religije upravo to uče. Znači da, na primer, budisti, kad vi imate neko pitanje koje vas uzbuđuje, vi u stvari počnete onda da radite meditaciju i ne odgovorite uopšte na to pitanje i sačekate da prođe dejstvo te energije. To je jedna mudrost kojom su oni uspeli da se sačuvaju i danas imate u stvari jedno 18 do 20 hiljada monaha na južnim obroncima Himalaja koji su na najvišoj razini svesti. Oni su na daleko većoj razini svesti od bilo kojih drugih monaha, bilo koje druge religije, zato što budizam nema Boga tvorca. Znači, oni polaze od toga da je Bog tvorac univerzuma, nesaznatljiv ljudskom umu i da mi ne možemo o tome uopšte da razgovaramo. Ali delo Boga tvorca, znači ta beskonačnost, to jeste saznatljivo. Naš um može da shvati i vreme, i prostor, i materiju i da postigne tu ravnotežu kosmičku, tu harmoniju, bez ikakvih problema, ali za to nam je potrebna nauka. Znači, religija upravo to čini samo za pojedince, ali ne za sve. A nauka kada nešto radi, ona je altruistička. Znači, ona za sve ljude napravi nešto. Kad ja kao naučnik saznam, recimo, kako se pravi sladoled i kako se on hladi u frižideru, onda to mogu da rade ljudi po celom svetu. To je to. A ako, recimo, Isus Hristos, on govori o vaskrsenju, ali ko je vaskrso još u hrišćanskoj crkvi osim njega? A iza njega je pitanje, da kažem, niko. Tu je problem, to je odnos nauke i religije. Znači, nauka sa svojom duhovnošću radi za celo čovečanstvo i najzad smo u veku nauke. Tako da sad viša inteligencija ima na šta da se konektuje. I zato možemo sa vanzemaljcima tek sad u stvari da uspostavimo neki odnos, a vanzemaljci su dolazili i ranije, ali ljudi su ih shvatili kao bogove, ne kao višu inteligenciju, nego kao bogove i u stvari su ih mistifikovali i na taj način taj kontakt je propao u ranijim vremenima. Ali sada se to ne bi desilo, jer ima dosta ljudi koji imaju svest višu. To pomeni, bolj gre za nereakcijo kot za nedelovanje, če sem vas pravilno razumela. Bolj je to pomembno za dobro sveta in za dobro človeka. Da, znači na informaciju ne smemo da reagujemo duševno, pošto naša duša reaguje na informaciju, a u stvari je sve informacija, ako gledamo filozofski. Dakle, ne pokušavamo i na nivou telesnom da ne reagujemo, ali to nije moguće. To nije... Ako ja primim informaciju, ja je primim mentalno, znači na nivou duše. Tu moram da budem, vidim da preko svesti, znači svestan da ne smem da reagujem. Ali ako primim loše telesnu informaciju, znači da me nešto opeče, onda telo reaguje automatski. Jer mi smo automatska bića. Znači telo reaguje uvek tačno na nivou akcije i uvek je nula između akcije i reakcije. A duša ne. Nego ja počnem da razmišljam, pa se setim šta mi je taj čovek uradio pre 5 dana, pa onda u meni raste bes i onda ja na taj način krenem u stvari iz informatičkog polja u polje delovanja, koje je potpuno pogrešno, jer onda ja izazivam reakciju na svim nivoima, i na nivou duše i na nivou tela, i napravim jedan haos. Dakle, telo, ako samo telo reaguje, to je čisto. Kao recimo jedan kristal. Naprimjer, dođe foton
do elektrona u kristalu, elektron skoči na novu putanju, vrati se i otpusti foton. Znači, kakva akcija, takva reakcija. Na nivou tela nema tog problema, nego samo na nivou duše. Da, sad mi je jasno. To mi je mankalo, baš to mi je mankalo, da. Pa to, mislim, tako da telo radi, na primer, naše disanje, krvotok, to je sve automatska radnja, nemamo mi nikakvu svest o tome. Svest, to sam rekao, samo 16 bita u sekundi mi svesno procesiramo. To je jako malo, to je skoro ništa. A koliko ima naš organizam složenih radnji, recimo komunikacija među ćelijama, pa postoje 2 sata u organizmu, jedan je cerebralni u mozgu, a drugi u svakoj ćeliji i oni se stalno usklađuju. Zato recimo stres, on proizvede temporalni haos i onda naravno imamo somatske posledice posle na nivou organa. Kako zahteven je ta proces dviga zavesti in transformacije za naša človeška telesa v bistvu? Pa da vam kažem, sve mora da ide korak po korak, postepeno i onda i nije teško. Znate, vi možete da se popnete na 50. sprat, ali stepenicu po stepenicu. To je u stvari jedan način na koji treba da se naviknemo, da prvo počnemo da vežbamo, ali ne odozdo. Znači, ne da prvo imamo telesne vežbe, pa preko telesnih vežbi da mentalno napredujemo, pa preko mentalnog napredovanja da nam se širi svest. Ne, to je potpuno pogrešno, jer to je irreverzibilni put. Uvek ide od ozgo na dole, uvek ide svest, duša, telo. Znači, moramo prvo da vežbamo svest. Mi smo uključeni u univerzalnu svest, ali ta univerzalna svest preko nas radi automatski. Znači, mi smo automati kosmičkih sila i te svesti. A naša duša, ona se bavi razmišljanjem i slikama. I tu možemo mnogo da pogrešimo, jer su slike i misao zone iluzornosti. To su u stvari iluzorne informacije u svetu koji postoji. Tako da mi moramo prvo da vežbamo svest. Osnovna, a šta znači vežbati svest? Prvo ispražnjamo od bilo kakvih misli. A posle hata jogi, prvo se koncentrujete na disanje, pa onda sekundarne misli eliminišete, pa onda lagano vam se otvara svest, odnosno postajete svesni uopšte sebe. Tako da to nisu nepoznate tehnike, nego ljudi to naprosto zato što su leni, to je lenjost jedna duho. Ne, šta mene briga, neću ja to tako da radim, ali ima i ovo, može svaki čovjek da je na moj put. Najveća filozofija je recimo nastala u antici gde ljudi nisu radili ništa, ovi filozofi. Oni su se šetali, bilo je lepo vreme, šetali se pored mora, razmišljali, gledali uveče zvezde. Prema tome, i taj moment kada vi obražavate, znači podudarate stvari svoj sa univerzalnom svešću, on jako pomaže i telesnom odmoru. Odjednom se vi dobro osjećate. Pa tu nikakve telesne vežbe možda nisu ni potrebne ako ste dovoljno svesni. I to pokazuju, na primer, mnogi gurui i jogini na Himalajima koji ne rade apsolutno ništa telesno. Oni samo sede. Bukvalno. Znači, nemaju nikakvu aktivnost. Međutim, u stvari se vrši to saobražavanje samo po sebi, pošto to je opet pustite kosmološki zakon da deluje preko svesti na vašu dušu, znači mir duševni, jer duševni mir to je čist dobitak. S ekonomistima kada govorite, čim je sistem uzbuđen, on daje, kao topla peć, ona samo zrači energiju, ali kad se vi smirite i ohladite, onda vi primate energiju. Tako da recimo brokeri na berzi, oni moraju da su strašno smireni, a da bi bili smireni oni jadni, pošto nisu u stanju da rade mentalne vežbe, onda uzimaju razne droge, ali to nije potrebno, nije uopšte potrebno, jer mi imamo u sebi mogućnost da direktno sve što nam treba, znači recimo endorfine, opijumske preparate, luči hipofiza. Dakle, u određenim psihičkim stanjima mi možemo sebe da drogiramo bez ikakvih spoljnih aditiva. I to se radi, recimo endorfini imate u majčinom mleku, ne znam da to, i zato dete kada sisa ono zaspi, zato što je majka ga lepo opije, ali ga opije u finoj količini i prirodnim preparatima. Tako da nije, kako bih rekao, ništa to nije samo po sebi zlo, nego način na koji funkcioniše u celini.
To treba da nauče ljudi, da u našem telu mi imamo sve što nam je potrebno. Apsolutno sve. Čak i vezu sa etrom, pa ne bi morali ni hranu da unosimo na određenom nivou svesti, možemo da se hranimo rezonantno iz etra čistom svetlošću, znači elektromagnetskim impulsima. I to je moguće, ali nije potrebno iz prostog razloga što to imamo na jednostavni način. Znači, ali opet određena bića, a ima jedino biće u svetu koje je besmrtno. To je jedna mala meduza koja uopšte ne umire, nego samo sazreva, onda da podmladak i ponovo onda krene u kontraciklus, ponovo postane mlada, opet sazreva, opet da nove meduze i ne umire. I to su otkrili naučnici pre 50 godina i evo 50 godina posmatraju meduze koje su takve kakve su i stalno daju nove meduze. Znači, Bog nama pokazuje u stvari, eto, jedno besmrtno biće, znači može, ali treba ugraditi taj ciklus. On je prirodno ugrađen u meduzu, ali nauka naša, nama je zato dat da možemo naučno da shvatimo kako se to dešava. Tako da u stvari je glavno da se promeni fizika kako bi mogla medicina i genetika da napreduju. Jer ne može, sa ovakvom fizikom ne može da se napravi nijedan sledeći korak. Kvantna medicina, to se tako zove, ali šta su kvanti? Vi nemate, recimo u kvantnoj fizici, vi nemate rešenu opeku materije, prirodu sile, to su sve nejasni mitološki pojmovi. Tako da ne može to, dok se to ne razjasni na bolji način, a evo ja sam to radio 35 godina i moja teorija je gotova, ona nosi naziv ontološke osnove matematičke fizike, svesti i konstantne sadašnjosti. I sad ako napravim ogled, onda dajem to svima. Matematiku sam proverio, matematika radi odlično, ali mi treba sada eksperiment. Tako da u stvari ja sam pun optimizma. Ja mislim da je nauka pred revolucijom koja će strahovito pomoći čoveku, koja će u stvari da ukloni najstrašnije bolesti, starost kao osnovne. A pokazat će nam i šta je smrt. Smrt je transformacija. Jer u beskonačnosti ništa ne može da nestane, samo da promeni formu, oblik. I prema tome, ali moramo, kako bih rekao, da razumemo kakve su tačno razine postojanja. A glavna razina postojanja je duhovno. A to je kontinuitet, to je svest. Znači kontinuitet beskonačnosti je princip koji pogleda apsolutno sve u univerzumu. A sam tvorac postojanja, mislim, nama zapravo nije ni potrebno da shvatimo. Mislim da je on apsolutno nesaznatljiv ljudskom umu na način logike i razuma. Znači samim postojanjem, jer smo mi fragmenti Boga, znači mi smo delovi tog beskonačnog koje je Bog stvorio. Mi smo u stvari samim postojanjem shvatili Boga od uvek. Znači postojanje, to je naš doživljaj Boga, odnosno to je sam Bog. A ne možemo to preko logike, preko jezika, preko formula, to ne. Dobri ljudi, oni su neaktivni, oni samo kažu pa eto sve je divno, a zli ljudi, oni su inteligentni i oni su vrlo aktivni, jer treba napraviti nekom zlom posao. To nije prosta akcija. Tako da u stvari je najbolje, jedino što je ispravno, to je širiti svest, širiti maksimalno svest i biti kanal za kosmološke zakone, ako da razumemo... To bi vam rekla, ko ste rekli, da ne bo narobe razumljeno. Ne? Recimo, zli ljudje so inteligentni, ne? So najbolj inteligentni in želijo akcijo. Da ne bo narobe razumljeno, ne? Prej ste govorili recimo tudi o tej visoki inteligenci višjih bitij. Se pravi, tu imamo spet dve inteligenci. Inteligenca in višja inteligenca. Mogoče samo še par besed o tem. Tako je. Viša inteligencija, ona kosmološke zakone kanališe u nižu inteligenciju, tako da širi svest nižoj inteligenciji. Ništa drugo. Znači oni nemaju nikakvu akciju. Pa neće vanzemaljci sad da se umešaju kod nas i ne znam da nam uređuju države, ne.
Oni samo šalju ideje koji dovode do transformacije svesti na viši nivo. A niža inteligencija, ona kaže, jao da smislim kako da opljačkam banku. Onda mora, bezbednosni sistem, znači mora da zna jako dobro tehnologiju kompjutera, ovoga, onoga, naoružanje i kad ko dođe. Znači, niža inteligencija se u tom smislu bavi aktivnošću koja treba da nanese nekom neku neželjenu aktivnost. A viša inteligencija, ona samo propušta kosmološke zakone u nižu inteligenciju i onda niža inteligencija postaje pametnija, širi svoju svest. Tako da više inteligencije vanzemaljci neće da dođu da kažu mi smo vanzemaljci, mi ćemo da vladamo vašom planetom. To ne dolazi u obzir, jer onda su oni niža inteligencija. Da. I posljednje pitanje za vas, profesore Velimir Abramovič. Velikokrat govorite, razliko med temi zakoni, ki smo jih ljudje ustvarili, družbenimi zakoni, recimo ne laži, ne kradi in tako naprej, in da te zakoni ne veljajo, da veljajo najvišji zakoni, kozmološki zakoni. Kateri so te? Nekaj več bi vas prosila o teh kozmoloških zakonih. Da, naša svest koja je u stvari svest našeg postojanja. To je univerzalna svest ili kontinuitet. Dakle, to je ona svest koja može da istavi bila na materijalnom planu, da promeni, znači da stvara materiju, da je dekomponuje, uništi i također postavlja podzakone na materijalnom planu. Znači da menja prostor, da menja energiju, da menja masu prema intenciji više svesti. A to nisu zakoni koje mi postavljamo kao glavne zakone, da su recimo to zakoni u Bibliji, 10 Mojsijevih zapovesti, one se krše. Dakle, ne možemo reći da su to zakoni najviše svesti koje je dao Bog. Ne, to su zakoni koje su ljudi koji su patili da u društvo uneli da više ne bi patili. Znači, ubistvo je loše, krađa je loša, jer to izaziva emotivne probleme kod onih koji su pokradeni ili kod rodbine onoga koga su ubili. Znači, to je naša vizura stvari. Ali jedno i drugo, sve to je po zakonima kosmosa. Pa ne možete vi prekršiti zakone kosmosa. Šta to znači? To znači da se samo nauka bavi zakonima koji su preko više svesti božanski zakon. Znači, nauka proučava kosmološku etiku. Jer kosmološka etika, ona uključuje sve. Znači, i ono što je dobro i ono što je loše za individualni sistem. Ali individualni sistem ima slobodnu volju da se opredeli. O tome se radi. Sad, ta individualna volja, ona nije samo u okviru ljudskog života. Ona je data i predodređena i samom inkarnacijom čoveka. Jer duša, ona uđe tek 5. dan posle, to je ono što su tvrdili i egipatski sveštenici, ali se pokazuje da je to tako, u oplođenu ćeliju. Znači kad se oplodi ćelija, ona je samo jedna materijalna kombinacija koja čeka sada svoju auru. Duša je u stvari aura, elektromagnetsko polje oko dezoksiribonukleinske zavojnice. I to je u stvari jedan moment kada možemo mi da intervenišemo, znači kad bismo znali da učitamo auru, biste znali apsolutno sudbinu tog čoveka. Nešto od tog znanja može da se dešifruje preko astrologije, ali nauka nije još na tom nivou da učita auru čoveka, odnosno da shvati kako ta aura interaguje ili u kakvoj interakciji sa, recimo, zvezdanim sistemima. A jest, jer to je sve u balansu. Znate, recimo, ljudski mozak, on neprestano, kaže, šta radi ljudski mozak? On preračunava temporalne frekvence, drži balans između našeg mikrosveta i zvezdanih sistema. I to je glavni rad mozga, da održi biće u stvari u sinhronicitetu. Jer kad se izgubi sinhronicitet, čovek umire, jer se onda odvoji ovaj duševni deo od ovog telesnog. O tome se radi. A ovo što mi imamo, pravne norme, političke, moralno ponašanje i sve to nema nikakvu 100% važnost
nego je to samo od situacije do situacije i to u stvari nije u nivou naučnih zakona i kosmoloških zakona, nego u nivou naših emocija i odnosa među ljudima. A naše emocije, to su ove jonske struje koje idu kroz naše nerve, a naše misli, to su elektromagnetske slike. A ono što zovemo individualna svest, znači ego, u stvari to je jedan broj koji naš elektromagnetski sistem duševni drži zajedno. Sinhronizuje delove i celinu naše duše. A ono što zovemo svest, u opštem smislu, to je kontinuitet postojanja. To je u stvari uslov na osnovu kog postoji beskonačnost vremena, čiji smo mi u stvari delovi. Tako da, kad pogledam, recimo, kad čitam, mislim, bilo kakav moralni kodeks, bilo, da li je to Manuov zakonik i da li je to, recimo, Abraksas, to je mazdaizam, zoroastrijanska religija iz Persije, koja govori o tome da su zli bog i dobri bog jednaki i da u stvari postojanje zla ne može da se objasni postojanjem jednog boga, nego mora da ima dva boga, jedan zao, jedan dobar. A u stvari iznad toga je princip kontinuiteta. Znači princip onoga što sve to povezuje u jedinstvu. Jer mi je nezamislivo da postoji više od jedne beskonačnosti. Znači jedna beskonačnost uključuje sve druge. A koja je osnovna beskonačnost? Vraćamo se u stvari na sadašnjost i to svi vidimo da je tako. Svi vidimo da je sadašnjost nepokretna jer je stalno sadašnji trenutak, pa to je očigledno valjda svakome. Međutim, iz toga mi nemamo nikakvu teoriju, ni u filozofiji, ni u matematici, ovih 1000 godina, bar ne poznatu teoriju. Ne kažem da ne postoje neka društva tajna koja znaju nešto više. Tako da mi moramo prvo da shvatimo da se nauka bavi kosmološkom, odnosno kosmičkom etikom, da su zakoni fizike, odnosno zakoni prirode u stvari etika kosmosa koju je dao tvorac univerzuma i da tome pristupimo duhovno, naučno, odnosno racionalno, ali duhovno. To ljudi stalno misle da je to u suprotnosti. Ako je neko teolog i ako je duhovan, onda je on suprotan razumu, umu, filozofiji, ateizmu. To nije tako. To je samo na nivou ljudskih osjećanja i, kako bih rekao, jedna sekta protiv druge. Međutim, ako pristupimo tome ontološki, a ontologija je nauka o biću, onda ćemo shvatiti da je u stvari biće vreme. Tako da sam ja zapravo osnovao jednu novu granu evropske metafizike koja vreme shvata kao biće. Znači imate moral recimo plemena u Amazoniji, imate moral afričkih plemena, imate aboriđina u Australiji, imate hrišćanski moral, imate šerijatsko pravo koje ima takođe svoj moral u islamu, imate, kako bih rekao, razne oblike moralnosti koji nijedna ne važi. Jer za mene božanski zakoni, i to sad upućujem ljudima koji su religiozni, koji su vernici, božanski zakon ne može čovek da prekrši. Jednostavno je neprekršiv ljudski. Ili nije božanski. A one zakone što daje čovek, to može drugi čovek da prekrši bez problema, a Bog ih ignoriše. Tako da u stvari moramo da razumemo da je jedino nauka ta koja se bavi tim neprekršivim zakonima, koje mi moramo da shvatimo, pa da ih koristimo kako nam treba, a ne možemo da ih menjamo. Ja, samo še to, kako gledate na koncept prejšnjega življenja? Pa život je samo transformacija. Vidite, nemoguće je da nema života pre rođenja i posle smrti. Znači pre rođenja vi ste, ali u kom obliku? Znači u obliku, recimo, ako imamo etar, znači imamo elektromagnetski spektar, kako bi moderno rekli, određena vremenska šifra, znači ona je matematičke prirode, ona može da organizuje jedan broj tih talasnih entiteta u ono što ja zovem naša duša, odnosno to je aura koja se formira oko DNK na principu rezonance. Tako da postoji duša izvan tela u elektromagnetskom obliku, a onda se veže za telo u toku života, či imamo atomsko-molekulsku strukturu i imamo elektromagnetsku strukturu, a kad se to asinhronizuje, onda mi to zovemo smrt. I opet duša nastavlja da živi i posle smrti, ali
u astralnom nivou. E sad, ako svest koja je iznad duševne strukture zahteva da se duša razindividualizuje, onda se ti taci koje okuplja određena vremenska šifra raziđu i postanu delovi etra, vrate se ponovo u etar. I to je onda razindividualizacija, to je druga smrt. Znači jedna smrt je kad duša izlazi iz tela, a druga smrt je kada duša gubi individualnost. O čemu govore budisti kao o posmrtnom iskustvu. To je ta druga smrt koja je u stvari po njima poželjna, jer onda nemate sve ove probleme koje ima živ čovjek. Ali mi možemo širenjem svesti i saobražavanjem, znači podudarnošću svesti, duše i tela, preko nauke, to je ono u što ja verujem, preko nauke da postignemo opštu harmoniju, tako da nam nije potrebno da umiremo ni prvi ni drugi put, nego jednostavno da se harmonizujemo preko znanja i svesti sa kosmosom i onda uvek u stvari živimo u jednom poželjnom svetu. I to je ono što imate u bajkama, što imate u ljudskoj mitologiji, što imate u religijama, što su individualne želje svakog čoveka, da bude u svetlosti, da bude među lepim zvucima, da bude u jednoj beskrajnoj ljubavi koja je moguća jedino ako prihvatite ceo kosmos. Ja ako volim jednu individu ili deo kosmosa, imaću problema sa drugim delovima kosmosa. A ako volim ceo kosmos, neću imati nikakvih problema, ni sa jednim od entiteta. I to ja verujem da će nauka u svom razvoju doći na taj nivo, ali to nije ova nauka koja je do sada razvijana i koju mi znamo, nego to je jedna nauka u koju nas sada uvodi viša inteligencija postepeno, korak po korak, ali vrlo brzo. Ubrzano, poslednjih 20-30 godina, to je strašno ubrzano. A znate zašto je ubrzano? Zato što je Nikola Tesla 1900. pokazao da čovek može da primi te informacije. I ako jedan čovek primi, onda se menja celo mentalno polje i ubrzava se razvoj te civilizacije. A kažem, možete živeti na sva tri nivoa, i na duševnom, i da bez individualnosti, a i u telesnom. Samo je pitanje u ovom smislu znanja danas, ali kada to bude moguće, to više neće biti obično znanje, nego će biti stvar duševnog izbora. Znači ja želim da živim telesno i da moj sistem na neograničeni rok, recimo u nekoj mladosti, na primjer stalno da imam 25 godina, da se on stalno obnavlja i stalno da bude takav kakav je, i to nije ništa neprijatno, ali verovatno da će mnogo ljudi želeti da žive kao svetlosna bića, jer je to lakše. I kad bude, jer vidite, nije isto, kada recimo čovjek živi u telesnom obliku, on ne može da putuje gde hoće, ali ako živi u astralnom obliku, onda ga nose takozvani karmički vetrovi. Ja pomislim da sam negde i tog istog trenutka sam tamo u tom okruženju. Znači ja mogu da stvaram svet mnogo lakše nego kad sam u telesnom obliku. Ali neko će da voli ovo, neko ono, sve će to biti moguće. A to je zapravo sledeći korak u razvoju ljudske nauke. Profesor Velimir Abramović, hvala, zaista iz srca hvala vam. Hvala vama, eto malo smo, da kažem, osvetlili, pošto svi pričaju jer svi pričaju o smaku sveta. Ja ne vidim taj smak sveta uopšte, baš nigde. Naprotiv, vidim skok u stvari u jedno potpuno novo čovečanstvo.